Dobro veče, dobrodošli u 4 i po muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajduhar bez Ane Štajduhar. Sada 4 i po muškarca. Dobreče, dobrodošli 4 i po muškarca s Ivanom Ivanovićem. Ovo je ono kad bend odsvira špicu i oni ti izdiktiraju kakva mora bude epizoda. A. Ovo večeras mora bude muška, agresivna, dinamična epizoda. Tako? Pa? Bez ograničenja, bez dihtunga, bez... Pa onda ja da odem. Ne. Nemoj, Lokice, ti da odem. Ti si nam čovječe ovde... A zbog kako... dihtunga samo. Ne, ti si tu, tebi dihtung otišao davno, nego da nas smiriš. Pa zato nas, i kažem. Da nas trasiraš. Znaš, šta je... Znaš, mislim, da ne ogrožavam oba druga četiri dihtunga. Treba samo pre emisije da nam donesu šolje i da Loki promenja gumicu i to nisu uspavali. I to nisu uspavali. Dobro, zato što Bane je mnogo zauzet, on brine o jednoj štaki koju ja nosim. Da. I on je stalno pored nje, mazi je, podešava i temperaturu, da mi ne bude hladno kad stavim ispod. A zato je se je zagrlio što da. Da. Vidiš da je drži, greje. Vidiš da je tu drži u ovom delu studija koji se greje. A nemoj da je ljubiš, Bane, ne. Bez poljubac. Znaš šta, sad Bane ljubiš tako. Ne? Imam rješenje. Moja štaka treba da bude deo scenografije za jutarnji program. I tu će lepo se zagreje, ja posle kad dođem sve... Lepo ispod miške, toplo. Da. Cica, mica, laganica. U svakom slučaju, mnogo je važno da mislite ono što govorim. Ja sam najveći problem. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. Ovo je super, da. A znaš kako ono govore, kao nije problem, nego je izazov. Tako je mogu da kaže, ja sam najveći izazov. Najveći izazov, da. Pa vidi, s obzirom na broj njegovih televizijskih pojavljivanja, mislim da će se to desiti pre ili kasnije. Da, kaže se. Čovjek sam piše ovu rubriku već koliko, godinu i po dana. Boga mi jače. Dve godine. Ja mislim dve godine on sam piše. On je u stvari naš spoljni saradnik. Jeste. Da. Ali nije honorarac zato što nema razmjene sredstva. Pa nije, ja... To se gadljiv na pare, on nema ni račun, nema ništa. Da. Ne, nego on ni kao predsjednik ne sme, ja bi mu dao, ali on ne sme da primiti. Da, on ne sme preko 50.000 evra, tako? 100 evrića. Preko 100 evrića. Pa, da, ti bi platio više. Uplati mu 100 evrića. To je ću da vređan čovjek. Pa ne živo čovjeka. Pa 100 evra, to je manje nego Bane što dobija po epizodi. A predsjednik bi bolje čuvao štaku nego Bane? Pa nisam siguran. Predsednik bi dao Kinezima štaku. Ne. On bi pretopio ovu aluminijumsku štaku i od nje bi napravio nešto što mu treba od aluminijuma, znaš, tako da nisam baš siguran, ali... Golub aluminijumsku. Ali znam jednog predsednika koji bi mi uzeo štaku sigurno da je još uvijek predsednik i da je živ. Da. I, Draganče, to je tvoja prva tema. Pojavio se u prodaji... Da, ima da se kupi. Transkript sa Miloševićem suđenja. Da, sad kao... Kad pogledaš šta je toliko puta tu se pominje Milošević, onda se pojave transkripti sa njegovog suđenja, tako reći sabrana dela Slobodana Miloševića, kompletno, znači sve ono što je bilo tokom suđenja i niko ne želi, odnosno sad umeđu vremenu Petura je izjavilo da želi ovaj predmet, ali niko nije podigao ponudu sa inicijalno 10 dinara. Ne, 5 želi ovaj predmet kao lajkovo sam, a ponuda je 0, evo stoji ti dole nula. I dalje, da. Nula ponuda. Kao izrazili su, videli su to. I sad kad pomislite, Milošević koji je više od decenije uticao ne samo na naše živote, nego živote ljudi u regionu, čovjek koga su, čije su slike nosili, ljubili, igrali, pevali, dođu u taj stepen zaborava da niko ne želi da kupi ovaj... Znaš šta, ja mislim da je... Gde je ovo? Na kom je ovo sajtu? Pa ovo je jedan od ovih sajtova za... Ja mislim, ovo je ovo Limundo. Limundo, da. Limundo. Znaš kako na Limundo funkcioniše? To kreće licitacija, tako da... Moguće umeđu vremena da je neko već dao ponudu, ali ja evo sam hteo da apelujem na članove Socijalističke partije Srbije. Koliko je on zadužio, čovječe? Ne, oni si dalje kunu u njega. Da. Koliko ljudi se obogatilo za vreme Miloševića, koliko je on... I vidiš, niko, baš ništa. Recimo da Šešelj bi od ovoga izdao sabrana dela u Velikoj Srbiji, imaš 25, samo naslove. Ja lično mislim, ovo je posao Ilije Ivice Dačića, koji, da kažemo, je... Velika je sramota, da. Da, upravo se Ivice treba da ode i da ponudi bar 15 dinara. Tako je, i da onda, eventualno, ova gospođica Grozdanović... 20. Kapiraš? Da, ona malo da... Čita ona treba. Ne, ona bi trebala, neko, ljudi, socijalisti,
Nema smisla. Ljudi, još drže Tita po regalima, a Miloševića niko nije poželao da ima u kući. Transkript, da vidite šta je pričao čovjek na suđenju, šta je govorio. Da napravite jednu knjigu. Ja mislim da je ovo najveća noćna mora svih ovih naših političara, očeva nacije, sad kad, verovatno, zamisli sad Vučić kaže, Bog te mazo za jedno 10 godina, e, niko neće zanimati. Ali transkript... Vidi, budimo realni. Ti si ušao sad u jednu projekciju koju oni uglavnom... Niko od njih ne zamišlja da će biti na suđenju i da će se suditi. Ovo je ipak transkript sa suđenja. Ali ako uzmemo obzir da socijalisti i dalje tvrde da je Milošević bio heroj i da je on branio srpske interese, da je velika žrtva u Haškom tribunalu i da je on simbol borbe za slobodu i patriotizma, pa kupite klošari za 20 kinti, transkripte, napravite kinti. Sramota je. Kad smo kod predsjednika Vučića, ja bih voleo za 15-20 godina, za 15-20 godina da postoje transkripti svih njegovih televizijskih gostovanja. Da. Teško reći prvo Keni kod Marića. I to bi bilo... Postoji ona... platforma poput Netflixa gde samo... Streaming, da. Sada ti kaže, bit će Vučić streaming u Burazeru, znači njegovi materijali bi stali u 6 vagona ako samo televizijska gostovanja. Ja bi za to dao i 50 dinara, meni ne bi... Ne možeš da kupiš, nego plaćaš 1000 dinara mesečno. Samo ti kažem, veću televizijsku biblioteku ima Vučić nego mi Radanja Polaka. Da. Više nastupa on, ima i više sati programa na televiziji, tako da... Samo BBC ima veću, znaš. Samo možda BBC. Možda, da. Sramota je, ljudi, ponudite neke pare. Jeste, socijalisti, pokažite se majkomu sad kad je najteže. Vi ste uvek bili tu kad je bilo najteže. Uvek. Vreme za debilariju. Ume čovjek da se poraduje. Šta da... Vidi, ne znam... Hteo sam da porazgovaram o ovome, znaš. Bolje nasam, a? Ne, objasnijem zašto je ovo uradio. Mislim, nije normalno objašnjenje, nije normalno... Šta je rekao, molim je, šta je rekao? Rekao mi je, nije mi se sviđalo što su mi zviždali francuski navijači, pa sam morao da im pokažem, eto, to je rekao. A znači, čak se nije ni vadio kao stavio sam na stomak ili nešto bez veze, nego jeste, to je to. Zviždali su mi, ja sam njima pokazao to šta mislim o njihovom zviždanju i to je to. A znaš kako... Zlatna rukavica, zašto ga briga što mu zvižde, to je... Ja mislim da je Draganče tu realno najkompetentniji ovdje. Vežbam s rukavicom kod kuće, šta? Ne, nego da objasniš gest. Pa jeste. Znaš kako sam ja ovo doživeo? Ja ne mogu da garantujem da sam postao prvak sveta ikada u nečemu da ne bi uradio isto stvar. Ali sigurno to ne bi uradio na bini pred kamerama, razumiješ? Milion i... A milijardu i 400 miliona gledalaca, znači najveći prenos... Milijardu i 400 miliona ljudi i sve što ti imaš da uradiš je... Gledaj ga. Pa pazi, bilo je ili to, ili oni Turčin što soli kao... Oni Možda ne znam šta bi radio u ovoj situaciji, ali Nusretu bi zviznuo Šamarčinu sigurno. Ali ne bi mu zviznuo ovako nego ovako. Ne, zviznuo bi mu pravu Šamarčinu, vjerujem, i frizuru bi mu pokvario. Ja mislim, pazi, golmeri jesu posebni. Čovjek je oteo, izvini, sad si mi iznervirao, znači, samo što ga spomenuo, on je oteo pehar. Mene on mnogo više iznervirao od njega. Kako ne, oteo je pehar detetu ovog argentinskog igrača, da bi se on kao sliku isolio. Dobro, taj dečko poremećen, vidi se. Ljubitelju Jagića. Nećemo više da jedemo kod Nusret. Tako da, ovaj... Ja nisam nikad ni jeo, ne bi jeo kod njega nikada. Dobro. Ja ni nemam pare za to. Ne bi da posao kod Nusreta jednog jeo, ali ćevape, znaš kakvi su... Ja sam ja kod Nusreta mantije, ali to je druga priča. To je drugi Nusret. Ti ćevape dao mantiju. Molim vas da psiholog obezda. Ja ga nikad nisam usreo. Golmani su posebni ljudi. Golmane o strahu od 11 terca, ima one Handkeova knjiga. Znači, to su ljudi koji su stvarno nisu, što kažu ovi u futbalu, uzalud zatvoreni u 16 metara. Mora budeš ludak da idu dalje od toga prostora. To moraš da budeš jako samouveren. Taj nivo samopouzdanja koje vam pokazao, mora da se gleda kontekst. On ga je pokazao još 4 godine prije ovoga, dok je s Čaletom gledao svjetsko prvenstvo, rekao je sljedeće svjetsko prvenstvo, ja branim. Ja branim. I ta vrsta samopouzdanja je, s druge jedne strane, i ta vrsta provokacije je donela rezultat u penalima. Znači, ponašanje koje u jednoj situaciji smatramo odgovarajućim i što nije za crkvu, je za kafanu, što bi rekao naš narod, i obrnuto. Dajmo se to malo pobrkalo. Dakle, ovdje samo trebalo to slavlje da završiš u glavi, kod njega je to trebalo kao i u celoj Argentini još jedno 7 dana. Da, on je posle imao i onih dodataka, stavio je malo lutku neku. Tako da se tu se otvorila Pandorina kutija i prosto ja mislim da su oni u takvoj euforiji bili, da on uopšte... Ja bih ovo smatrao jednim stanjem... Da, i on tražio i minut čutanja za Mbappe-a u slučionici. E, ali to je spektakularno što je on zezo Mbappe-a kao Mbappe-a.
sa onom lutkicom ovim uvalio tri gola, dečko ga pocepao na utakmicu. Realno, ne znam zašto je baš njega izabrao. Nešto mu se zamerio. Da je on u ovim trenucima bio neuračunljiv. Mislim, ono, na sudu bi ga sigurno bi ga mogao... Malo bi ga lakše posmatrao. Jeste. Kao glomce posle predstave. Svjetsko prvenstvo je bilo, ili žene posle porođaja, svjetsko prvenstvo je bilo vrlo interesantno. Bane, oboreni su silni neki rekordi. O, silni rekordi. I Maroko je ušao u istoriju ne samo kao prva afrička reprezentacija koja je došla do polufinala. Svi za Maroko kažu da je najprijatnije iznenađenje ove godine. Govorili su svi o tome da su stigli daleko, ali ima još jedna stvar po kojima su apsolutno najbolji i prvi u svetu o kojoj se malo pričalo. Sjajan potez El Hanusa. Super talentovani osmogodišnjak na poziciji veznog u ekipi Maroka. Jedina ekipa koja je imala osmogodišnjaka. Znači, budućnost marokanskog fudbala, to je to. 8 godina mali sve. I on je isto sa Ćaletom kad ima 4 godine sedao i rekao... A dosta je izrasta mali. Mali ima za 8 godina napredan. Dobro se hrani, znaš. Šta li jede? Pije kamilje mleko, duplo dozu. Jeste, jeste. Ali negdje se naručio. Pre njim je tek karijera. Nabavit ću ti ja, mi na Voždovcu imamo jedan centralni magazin za kamilje mleko. Za mada je to dobro. Dobro je za diktum. Evo da vidiš. A gde su vam kamile teka? Ma nema veze kamile. Samo nas trojica znamo gde je to. Tako da nema da... Kamile su tu u šumici u košutnju. Draganče, poluautomatski offside, automatski offside. Jeste, ovo je sad takođe svetsko prvenstvo koje će ostati zabeleženo po tim tehnološkim inovacijama. Čip je bio u lopti, sad već sudije izgledaju malo kao roba koji imaju ono neke opreme. Sat vibrira kad lopta pređe liniju, sve živo. E, bio je snimak sata, jednom izvini, pišem u gol ovako trepće. Jeste, to je gospodin Edić bio presrećan što su uvatili kadar, on to već godinama, on misli, on stalno govori, gdje mu tu piše gol i bruj mu. Iz nekog razloga on misli da mi ne razume šta nam on govori. Da, pa dobro. Jer ja ga pratim, gledam i šampiona i sve. On već 3 godine, 4 objašnjava ljudima i konačno je uhoćen taj kadar gde piše goal, pa sad svi možemo shvatiti. I onda sad, recimo, da bi narod razumeo. Toko meča smo mi uvek mogli sad da vidimo kod ofsajda. Je bila najviše dilema ili igre rukom, kako je bio položaj igrača i tako dalje. I sad, uvek tehnologija prati fudbal, očigledno. Za sledeće svetsko prvenstvo mislim da treba još nešto da se uradi po pitanju nekih spornih situacija koje mogu da deluju dramatično. To je, ovo je po meni najdiskutabilniji offside koji se desio tokom svetskog prvenstva. Nije se desio, nije offside. Nije offside, tako je. Zato je diskutabilan. Kako je igrač, što bi Nedić rekao, kako je bili igrač proverio da li je ovaj prešao liniju offside-a ili nije, i da li je igrač dupetom... Kolega, molim vas, dakle, on ga ovde pomera i VAR signalizira, da bi odmah... VAR signalizira, Mahač maše, sve je u redu, sudija za pohvalu, nije uticao na igru, sve je okej, sudija Nedić je rekao, ovo je u redu, sledeći put kao... Ovde u stvari nije offside, nego su uhvatili dva igrača u intimiziranju tokom utakmice. Ne mora offside da bude u klasičnom smislu klasični offside. Ovo je jedan onako ne... Ovo je backside. E, a čega, jel se srednji prst ne važi što je iza linije? Nije iza linije, u tome je fora. On je u ruku... Ti ne razumeš šta je ovde. Srednji prst bi bio iza linije da ga ovaj nije sakrio. Tako je. Odbrambeni igrač. I šta pričaš ti o tome kad smo pre snimanje videli tebi loku u offside? Samo to, nego njegova sledeća tema je upravo to. Analizirao kako... Predsednik Vučić. Da je naš predsednik hipotetički bio igrač Argentine. Bio na ivici. Naš predsednik je... Bio na ivici ofsajda. Naš predsednik u jednoj emisiji na RTS-u je bio na ivici ofsajda i na ivici da pokaže više nego što bi trebalo. I više nego što je primereno što se kaže. Pa pogledajmo. Da završimo sa dva, ajde da kažemo možda malo lakše pitanje, mada kad ste vi u pitanju nikad nisam siguran. Šta biste... Da, jer ste navikli ovako... sa strane mislite da može da prođe, ali kod mene ne prolazi. Tako je. A vi volite malo sa strane. Ali se suzdržao. Stavi kolenicu, bio ovdje. Ne, vidi sad. Mislim, vrlo je, divim se samokontroli koju je predsednik ovde pokazao, jer očekujem da je u posljednjem trenutku... Da bi krenulo. Povuka odluku. Da li je ruka bila prešla? 99% slučaja kod bilo kog čoveka bi krenulo. Dobro je da se to nije onda ni desilo, da prst ostane cijel. Tako je. Nije cijel prst u prešla liniju. Dakle, ponavljam, ovo se nije dogodilo. Bane, brate, snažno sam, vidi, vidiš kako je ovo vreme? Da, jeste. Kada kažeš po svaki epizod ima... Jeste. Jer zna predsednik da i ti, Ivanović, hoćeš malo sa strane nekada. Jeste. Tako je. Ovako. Ali ja, za razliku od njega, ne moram se obuzdavam. Ja ga pustim i režim ode na kran i svima lepo, razumiješ? Tako je. Tako da je...
Vane, predsjednik je osim... U ovoj emisiji se više koristi kran nego u Beogradu. Da, da, da. U ovoj emisiji se dosta koristi kran. Sve ovako radimo. Ovaj, Vane, ti si predsjednik osim ovoga uspio i da otkrije da Srbija ima zlato. Nešto je otkrio, nešto nije otkrio. Dok ste vi ovde šalite i morate da se ograđujete, ja samo prenosim ono što predsjednik kaže, a predsjednik kaže da pred nama dolazi zlatno doba i to bukvalno. Malo je nategnuto kako će sve da se izvede, ali dolazi. To nalazište zlata je fantastično, još niko ne zna tačno gde se nas troje u zemlji, dakle, za to zlato tačno je da ovog kalcita ima južno od Niša, dakle, od Gadžinog Hana pa još malo južnije, a ovo je na jednom drugom mestu. U Srbiji, u svakom slučaju, to su dobre vesti za Srbiju, ali to nije moje. To pripada svim građanima Srbije. To je naše. Ej, ne, ne kaže onda gde je. Pa to ako je naše, kaže gde je. I sad, šta meni interesuje? Kako nađeš zlato, samo troje ljudi zna gde je. Znači, to mora da je neki... Aladin, onaj njegov... Seljak slučajno našao u njivi. Tako je. Ne može da je predsjednik. Znači, nekog tipa ko zna predsjednika je... I onda su njemu javili. I to je jedini način da troje ljudi... Znaš šta je tu fora? Može da se dogodi da postoji neki naučnik koji već dugo tvrdi da tu i tu ima zlata. I kao nikoga ne sluša, kao lud je naučnik. Pa jedan, da. I da je onda konačno ga neko poslušao. Ali naučnik, to je taj drugi. I da je taj drugi došao i rekao pre... E sad, ko bi iz predsjednikovog okruženja mogao da ima kontakte sa naučnikom? Sa naučnikom. Pa da, to je u stvari ključno pitanje. Da, da, nije to priča. E sad, znaš, jer to je ono... Koliko zlata to ima? E, jedno od 80 najvećih nalazišta i bukvalno će da promeni ceo taj neki kraj koji ne znamo koji je. Ili je predsednik pronašao nalazište zlata, ali taj harmonikaš beži, ne možeš da ga uhvatiš i onda... Da li su naši dva čupa ili su... Šta su našli? Ne znam, ali meni je jasno... Zašto neće da nam kaže? Da. Razgovorit će li da zadrži to za sebe? Ali to je naše, nije njegov... Rekao je sam čovjek, to nije... Čekaj, samo malo da vas pitam. Nam ja zašto. Čekaj, polako. Ako ima X zlata, na primjer, da. I oni nama će jednog dana da kažu. Kako mi da znamo da nije bilo x minus nešto do ovog y? A nemoj ti ono razumljati. Ja mislim da imate pogrešnu direkciju. Ja mislim da je u pitanju nalazište, pa da ne bi nastupila zlatna groznica kao u Americi. Da ne bi krenu ljudi da kopaju sami. Ja bi uzao dva ara placa, razumeš ono, pa bi ja išao sam da kopam. Misliš da je to? Pa to je, sinajom, kakav čuo. A kako nam neko onda, Bože, da nam garantuje da neko od njih trojice neće da uzme par ari placa? Da, dva ara placa, da. To je još interesantnije priča. Od Gadžinog Hana i južnije, da vidiš da se kupuju... Ne, ja mislim da je to... Vidi, sećate se ono, eskivaža drži, ne daj. To je eskivaža dole Gadžin Han, levo, desno, ali tu je ovaj... To je kod Subotice, u stvari. Kalcit. Kalcit. Ne, ovo istočna Srbija. A Tozla je... Istočna Srbija. Da, vidiš, ti si došao na pravu stranu. Znači, imamo tipa iz... Oko Peka je bilo. Ja isto mislim da je tamo. Imamo tipa koji radi istraživanje. U meseci. Vučić je drugi koji zna i treći ovi što ima baš 12 hektara tu na tom mesecu. Samo da zlato nije ispod litijuma, to mene najviše... Sad ću ja samo da kažem, kad neko mazne kintu u Sokobanji i u okolini, i ja kad sam tamo došao popitao kako ovi lepo ljudi napravili ove velike kuće, znaš, onda ovi što to kao nakradu pare, onda oni kažu u komšiluku, znaš, da bi imali kao poreklo, to ti je posle pisao Siniša Pavić, scenario, kaže, našao ću zlata. Čum zlato. Znači, ti legalizuješ imovinu i kad se vidi da si nešto bogat, da nisi to sad uzo, nešto ukro. A kako vađenje zlata? Da li vađenje zlata ima neke ekološke konsekvencije? Ne, čekaj, ne, sad je on... Predsjednik rekao da imamo zlato, ne zlatnu rudu. Znači, to je u čup, on pričao o čupu. Ne, kaže on. Dragan pričao o čupu. On je pričao o nekom novom zlatu, ne ovo što ga je cica poslušala. Rudnik ili mora iz reke da se proseva? Ne, rudnik, novo nalazište. Ovo nalazište, to znači da ima cijela planina zlata. Žicu, zlatnu, on, znaš kako ljudi kopaju, pa nađu. Zlato je jedan od minerala, metala koju možda nađeš u... U čistom stanju, u prirodi. To je vjerovatno jedno... Neko je kopao nešto i... Znaš da ima... Pa ne kopao, znaš da ima ovih nešto 200-300 mjesta gde se radi ispitivanje. Vjerovatno je jedno od tih našlo... Ko radi ispitivanje? Kinezi. Pa svi radi ispitivanje. Znači zna Vučić, Xi Jinping i još neko. Joj, ako su Kinezi naši, to nije dobro. Što fali? Pa to su braće, ne bi oni nama uzeli, šta ti je. Biće batice, ruda, renka, 3%. Cijelu planinu ovamo dole, i to ne zbog zlata. Da, nije to bilo zlata ramarka. Da, nije na starici, čovječ. I onda nisu Kinezi našli zlato kod Majdanpek. Ode sve dođe. Onda ode starica. Ne, jug. Dole, skroz na jugu. Čekaj, pa je li imala zvezda na dresima Zlatara Majdanpek? Imala je, dobro. Ajde, vidjet ćemo ja samo, eto, Bogu hvala da su našli. Dobro. Sad mi je lakše.
Tako da nova godina će, ova godina koja dolazi, biće zlatna godina. Tako je. Svima da imamo zlatne zube. Biće zlatna godina, bar za ovu trojicu koji znaju. A mi gledamo broj nedelje. $6,690,887. Broj građana koji još uvek nisu napustili Srbiju. 3,345,443,5. Broj građana koji slave slavu Sveti Nikola. 3,345,443,5. Broj građana koji idu u goste na slavu Sveti Nikola. Ovi što se pitaju što je pet, što ne razumeju ono tom, ste objasnili što je zarez pet? Pa ne. Pa bila devačka slava, pa je preuzela kod nas. Nije, ja ništa ne moram, ja ne ošćam što potrebu da objasnim. Pa nema, da. I nema što se objašnjava, to su zvanične informacije. Tako, ali... To je na televiziji. Tako je. I šta je još bitno, ono što treba da se objasni, to je jedan novi proboj u modi, Lokice, ti si to ispratio. Jasne. Naime, više ne postoje ovi zahtevi da manekenke budu visoke mršave s dugim nogama. Ne, pa to je, kako bih rekao, to je bio jedan seksistički pristup, ovo je nova generacija, ovi vek. Sad može bilo ko da se šeta modnim pistama, pa evo da vidim. Čekaj, ali može na modnim pistama da se šeti neko ko nije bio đa generacije? Ne. Ne, može, ne, može. Može, može, ali, može, ali dobro. Ali, može, ali ostavlja, nešto, ostavlja posljedice. Ne, kad je nešto vrlo bitno kao što je ovo što ćemo sad vidjeti, mislim, preporuka je da budeš dobar đak. Da. A pa da. Ovi se ljudi smeli, svašta. Nju neko naložio da riva, jebate, nju konstantno neko naložio da riva. Vidi, meni je... Ja, za mene... Vidi, slike govori više od hiljada riječi. Slike govori više od riječi, posebno meni lično značajno da se ovo desilo na Dorćolu placu. To sam ja hteo da kažem. Koji je prosto mesto urbanog Beograda. Da, da. I red je da se najurbanije stvari tamo događaju. Jednog dana će izmisliti onu mašinu da vidimo šta je njoj bilo u glavi. Kao, kako neće nikad više biti mašine. Hoće, hoće, vidiš. Jovana je bukvalno maneken ovog vremena. Tako je, tako je. Tako je. I zaštitno lice Dorćolu placa, tako da... To je isto. I nesuđeni đak generacije u Sava Kerković. Tako je. I ja stvarno ne znam zašto Ministarstvo prosvete i osnovna škola Sava Kerković ne reaguju. Retroaktivno, vrate. Retroaktivno đak generacije. Dajte, izvini, bila si đak generacije. Ispravite. Onda bi Dorćolu plac imao opravdanje za ovako nešto. Ne, ne, Dorćolu plac imao opravdanje. Šta tebi, kakvo opravdanje? To bi trebao opravdanje. Ne, ne, izvinjam se, pa ne, ne. To je to, brate. Ne znam šta ima se opravdava. Jel dešavanje jeste? Jel se dešava na mesto dešavanja? Jel urbana devojka je... Dorčela, nije tačno. Ona je urbana devojka i nalazi se na najurbanijem mesto u gradu. Ne razumem šta te zbunjuje. Pa ništa, verovatno zato što sam ja urban onda. Prespojio si ti. Ne, ti, znaš kako, mislim da bi bilo dobro da počneš da pratiš šta se dešava. Da izlaziš malo na moda revije. Pa sam, brevi, donao sam ti modu pa na prolaz. Pa jesi, ali ti doneseš pa to bez ikakve ono, analize, znaš, jesu, bez ulaska u, znaš. Ne bi bilo puno mode u ovom programu da nema. Ja sam lepo rekao da slika govori više od 1000 reči. Pa i da, ali si onda krenuo sa rečima posle toga. Tu si trebao da... To je tačno, da. Da. Jer tvoji 1000 reči ne donose puno slika, znaš. To, i to je tačno. No, da se vratimo na ovu temu boksa. Ja sam malo preslučajno to spomenuo, ali ti vidim da si... Jeste. Ja pratim. U ovom scenariju koji vidim prvi put u životu, ja vidim da si ti se time bavio. Gospodin Bokan je pozvan ponovo da gostuje na televiziji Pink. Oni su rekli, oni kad Bokan, Bokan, da li biste učestvali u našem programu? On kaže šta je tema. Oni kažu, pa dobro, stanje političko u zemlji i u inostranstvu. On kaže, dobro, pričat će o boksu. On kaže, ne, o političko stanje. Kaže, ne, ja ću o boksu. To vam je to. Da, politika vam je boks. Tako da on gura tu svoju priču o boksu. Meni se to dopada. Imamo nastavak iz prošle epizode. Pogledajmo. Ono što je važno kako da naši... Kako ste se pozabavili se mantikom svaka časa? Najvažnije je da naši ljudi razumeju jednu stvar, a to je eskivaža. Znate šta je eskivaža? Za razliku od trčanja koje je jednosmerno, ide u nekom pravcu i meri se po tome koliko vi prođete prostora u određenom vremenu, eskivaža je nešto sasvim drugo. U eskivaži videte levo, izmaknete udarac, pa idete desno,
izmaknete drugi udarac, pa se savijete, pa se dignete. To je klasičan način eskivaže. A kada naša država pokušava eskivaže, onda im govore kao pa da nisu dosledni. Pa naravno da nismo dosledni. Kako da budemo dosledni sa takvim protivnikom, kome se udate da boksuje bez rukavica, da nas udara punom pesnicom, a nama su ruke vezane na leđima. I sad mi trebamo tu da odgovaramo na pitanja zašto eskiviramo. Pa zamisli još da ne eskiviramo. Samo treba da se ovako nacrtamo kao meta i da čekamo ko će da nas udari. Boksar. Ovo je malo dopunjeno izdanje u odnosu na ono što smo imali prošle nedelje i meni se sviđa što postoji definicija eskivaže. Znači uvek ideš prvo u levo pa u desno. Što znači pa dole, pa gore. Udario zna da ćeš ti u levo i zakinete u nos. Ne, to si ti to ne. Ošto nije, malo je odo. Ja on je dao najjednostavnije objašnjenje. Nije to... Da. On je više mislio razne vrste eskivaže, da, postoje i u levo, i u desno, i dole, i unazad, i ovo, znaš. Mada mi nemamo više unazad, mi ako odemo još malo unazad. Vidi, meni je, znaš kako to ide, on je ispričao svoju priču o eskivaži i onda očigledno neko mislio, ovo je dobra priča, e, brate, ide opet ispričao. Ono ti je bilo odlično, proširi malo ono priča. Daj nam malo to eskivaži i tu smo došli. I ubaci nešto s trčanjem, šta da ubaci s trčanjem? A to je nešto, trčanje je samo pravo, kao ne možeš skreneš dok trčiš. Nema, to je isto eskivaža. Samo pravo, brate. Da. Dobro, ali što ja, mislim, Loku razumijem, on gleda to estetski. Mogao je to da se predstavi plesom, recimo. Mogao je. Šta? Pa vidi, moglo je, ali recimo, znaš kako? Savremeni ples. Ja više cenim ljude koji ne eskiviraju, kao, na primjer, Maja Nikolić, pevačica. Pa dobro, ali ona je... Ti si doneo sada jedan uradak gde ona ništa nije eskivirala. Nije, ništa. Ona je primila na sebe tu opasnost i... Tako, i u ovoj sezoni, sad svi želimo nešto Deda Mraza, i ona ima najlepšu želju, stvarno da vidimo, i toliko je neko bez eskivaže je... poželela ovo što će da, što je poželela. Što će da i se desi. Što će da i se desi. U ovoj godini ja želim da Deda Mraz meni ispuni sve želje. Želim da se udam za Putina, da Republika Srbija bude Republika Rusija. Želim da mi Putin donese novogodišnji poklon i u maju mesecu da pevam na proslavi Dana državnosti za Putina. Prema tome, moj Deda Mraz mora da mi ispuni sve želje. Ovo je divna jedna želja, zaista. To je to. Što mi nije, malo mi je zaparalo uši, ja zaista, divno je da neko ovako želi, ali ovome bi mi trebali da okupiramo Rusiju, da Srbija postane Rusija. Ti si otišao na potpuno kontra stranu. Ti si Lokice i eskivirao tu informaciju. Ne, da vam raz lover, not a fighter, zaglavio. Da, ovdje imaš samo dva pravca razmišljanja. Jedan je da vidiš te grudi, da li će da ispadnu, i drugi je šta li Deda Mraz misli on. Šta, gdje si sad tu zaglavio? Šta li on želi? Znaš šta misli Deda Mraz? Ho, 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 ho. Kapiraš, to je, rate, nema. My name is Putin. Deda Mraz. Udenuo se čovjek i stvarno ne mrda. Udenuo mraz. Ja, ali vidi, deluje kao da je pažljivo slušao i da će... Deluje. Pa kako da ne? Da ne. Da, mu je faca iste boje kao kostim, bret. Ja, oće ovo da bude za novu godinu, šta? E, ovo je nešto snimljeno tu kod nas, ja nemam pojma da li je Lea Kiš, da li je Grand, da li je... To je možda u RTS-ov novogodišnji program. Ne, RTS snima ovamo levo, a ovo je ovamo desno. Ali ne znam za potrebe čega i koga je. Za potrebe Putina. Možda neka Grand nostalgija. Russia Today. Russia Today. Russia Today. Ne, mi ne snimamo, mi smo više normalni, bre, mi smo na strani slobode i demokratije, bre, šta je vama, bre? Ste normalni? Pravda ljubivog dela čoveča. Kaže se demokratije i slobode, ne znam. Ma mi smo, ja znam da smo na pravoj strani, to je jedino što je... Da. Dobro, onda, Majo, da ti se ispuni... Nemoj da se ispuni. Da ti ispuni Deda Mraz. Slušaj, kao može se, samo nemoj da... Dobro, nećemo. I treba Putin da ispuni. Da mi je treba Putin da ispuni. A Putin je Deda Mraz. Ne, nije ona to, ona hoće samo da peva Putin. Jeste. Što je manje više... Pa to nju ispunjava. U stvari su ove prve tri želje sve bile samo da bi mogla da peva za njega. Da. Ja mislim da Deda Mraza kad pitao kako bilo na snimanju novogodišnjeg. Ali ja mislim... Kratko je trajalo, ali je bilo dobro, znaš. Ali ja mislim da ona može da peva Putinu i bez da Rusija nas okupira. To je nekako... Da, ali ona to ne vidi tako. Nije okupiranje, nego da postanemo sami. Njoj su nešto oduzeli pasoš, tako da ona ne može da... Ne može baš da puta. A doći će Putin ovde. Ona nešto... Do pet mora se vrati u... Ne bi to nije, da. Na brojanje. Na brojanje mora se vrati do pet i onda daš. Gledamo lažne vesti. Argentina osvojila svetsko prvenstvo u fudbalu, a da ni jednom nije postigla gol rukom. Dok se mi svi trudimo da živimo zdravo, Keith Richards proslavio 79. rođendan. Ne kažem da je Twitter gubljenje vremena, ali je vlasnik Twittera odustao od Twittera. Opširnije u vestima u 11. Da...
Drag Anče, lepe vesti za starine u Crnoj Gori. Yes. Moj pokojni deda bi se obradovao. Ja sam sad gledao ono koliko njih nije dočekalo taj trenutak, ali evo stvarno, ja sam mislio da je ova vest fake news, da je izmišljena, međutim proverio sam, stvarno crnogorski mediji su objavili ovu vest. U pitanju je što, taj ne znači PIO fond Crne Gore. Sve što treba da radite jeste da... Mislim, kod nas je omladina dobila koliko? 5000. Da. A pogledajte, kad imate 100 i više godina, u Crnoj Gori vi dobijete po 250 evra. 2,5 evra po godini, znaš? Mislim. I još će primiti posebne čestitke 16 penzionera koji su napunili 100 i više, a najstarije penzionerke iz Podgorice koja ima 106 godina. Želimo joj da prima ovu nagradu još mnogo godina. Ali taj... Aj, čekaj, djelo je nekako... Stvarno djelo je bedno, cifra. 16. Pogotovo što ih ima samo 16. Tako je, da. I sad, ja bih volio da znam koliko ima kod nas. I ajde malo tu granicu spustite. Mislim, ajde baš da čovjek čeka 100 godina. E, uopšte ne moraju da spuste granicu, nego neka daju više ovima koji pređu granicu. E, pošto u Crnoj Gori za svaku situaciju Njegoša možda citiraš, ovo bi bila ono noć vrijedna vijeka. 150 evra. To je ona njegova čuvena ljubav. Ja mislim da je problem, neš... Da, stvarno. A vrijedio se, zašto, imao se zašto i roditi ono 100 godina, 250 evra. Ljudi koji žive preko 100 godina, oni ne mogu ni da te izbroje više od 250, jer dok dođu od 250, oni zaborave... Tako je, pa to je možda bila granica, kao koliko mogu da izbroje, bilo... toliko im daje. Da. I niko nije mogao da izbroji više od 250 i to je to. Koliko si dobio para, ne možeš izbrojati? Da, idite. Jedna specijalna emisija svih 16 da se snimi ono kad ide uručivanje nagrade. Čekaj, 16-godišnjak i preko, to nije malo ljudi na taj broj stanovnika u Crnoj Gori. Gori Crna Gora, čovječe, tamo niko ne umire, ako ne mora. Da. To, mislim, prosto... Mrzi. Da, šta da umireš? Jedino je bio problem s tim da li će oni morati da dođu lično po pare, pa su se setili da može i asistent ili član porodice pokupi, ne mora lično. U, tu će biti zloupotreba. Viži, baba, dobila si 50 eura. Mašala. Za 101. rođendan, znaš. I onda mu baba da 20. Za muštuluk, znaš što je. Draganče, obračun struje kao večita tema. Ovo je sad stvarno, ja poremetio sam se, evo već dva dana mi je mozak ono kuva od ove računice. Postoje dve formule u Srbiji koje niko ne razume. To je ono kako se obračunava penzija po švajcarskom modelu. Ako je neko razumeo, evo, objasnit će mi posle. I druga je kako se kod nas obračunava struje. I ja sam mislio da smo po tome jedinstveni u svetu. Ježavola. Regulatorno telo za energetiku u Republici Srpskoj ima svog predsjednika i on je jednostavno na televiziju izašao i objasnio kako se kod njih... Da narod razume. Da bi narod razumeo. I ovo se emituje u Dnevniku, ponoviš 2-3 puta i svima jasno. Evo, pratite samo pažnju, molim se. Kako se obračunava? Znači, jednostavno se obračunava, tako da se to podijeli se sa 250 se... Po 250 se... po 250 jeftine i 250 ove skuplje, a po 100 skup do 500 i po 150 ove manje i 150 više preko 500. Znači 300 će ući u kategoriju iznad 500 kWh, a 500 znači do 500 svakako ovo dva puta 250 daju 250. I tako svaki odnos, znači potrošnje između manje i veće, ako je podnos, odnos 4,60, 30,20, 30,70, svaki odnos se preračunava po toj formuli. Sve jasno. Da, nije jasno. Pametno dosta, stvarno. Pametno dosta. To. Ovako ja moje nacije zvučim kad joj objašnjavam matematiku. 500, 600, 20. Ja mislim da se isto ovako obračunava i kod nas. Slični su. Da. Ali meni je interesantno što je počeo rečenicu, jednostavno. Gde me to pitate, to svako zna. A šta će da kaže, ljudi komplikovane, kože jednostavno, da upustite to. Čekaj, on sad kad dođe kući je sretnega komšija, kaže, super si bio na televiziji. Jes mi objasnio, čovječe. Da sam znao, pitao bi te ranije. Bane, malo jasnije situacije na Twitteru. Ba, nisam siguran. Ove godine osoba koja je najlošije računala je bila Elon Musk, koga su naterali sudski da da 44 milijarde dolara za Twitter, da preuzme Twitter, da vodi Twitter i da pokaže celom svetu da je on najbolji da vodi jednu od najvećih svetskih mreža, toliko sigurno u sebe da je pitao korisnike da li treba da ostane šef Twittera. Lično on u polu na Twitteru, koji je izgubio, pitao je da li treba da više ne budem direktor Twittera, poslušat ću šta god vi kažete ovde, 57% ljudi je glasalo da ne treba da budeš
42% ljudi kao možda... Ja sam glasao da treba da ostane. Ja sam glasao da ode. Ja sam glasao da ostane. Si glasao da bi nervirao... Vidi ovako, meni to... Način na koji Elon Musk nervira Twitteraše, za mene je blago. Da, ali stvari koje je sad pustio na Twitteru nisu toliko blago. O što, šta? Ali okej, svačega... Šta je pustio? Šta je pustio? Nećemo sada da širimo ovde. Ne, pitam te, stvarno te pitam, nije što nećemo širimo. Pa, ono što su ovi, kako da ih nazovemo, levičari, ali nije pravo... Liberali. Ono što su oni radili loše na Twitteru, on isto to loše radi samo na ovu desnu stranu. Da, desno. Tako da je Twitter... Daj konkretno mi reci odmah šta... Pa recimo, propaganda protiv, ne znam, prava. Ljudi ko... Ne on. On je okej. Ali koji način šta? Ljudi koji su bili blokirani, pa recimo... Ja sam vidio da je Đuka oduševljen. A Đuka oduševljen. To je možda prvi znak da nije... A bio je blokiran ovaj... Jo, kako se zove? Zaborav čovjek, kako se zove? Pevač, kako se zove? Ko, ne znam koji... Muž. Kanje Vest. Kanje Vest. Kanje Vest je bio blokiran. Kanj, brat. I on je njega odblokirao i on prvo što je uradio je bio video protiv Jevreja koji je snimio. I kao, proganjali su me Jevreji i sada kad ste me vratili, opet me proganjaju Jevreji, ne daju mi da živim ovde. Dobro, dobro, s Piers Morganom, ono, nema, pitaš šta glupo pitanje. I posle je bio s Piers Morganom, da. Tako da ima mnogo tih nekih malih. Ali dobro, Kanje je čovjek koji je bolestan. Pa da, ali nema veze što je bolestan. Ne bi čudilo da Kanje vidimo kako ga grli da mrazi i on želi... A ne, ne, to je okej. Kažem, oni su nekad previše blokirali i realno nisu dali da se priča. A sada Twitter pušta bukvalno da radi što hoće. Mislim, moje oduševljenje njim ide do toga, ja bi digao vazduh tu u mrežu. Tako je, a postalo je još veći problem nego pre. Vidi, problem je tu osnovni sledeći. On je sloboda govora. I ja sam Elon Musk, sloboda govora i svi mogu da kaže što hoće, ali je pređena malo ta granica da sloboda govora nije ako ti govoriš ono što ugrožava drugi. Svi su sloboda govora dok ne udari drugi kraj batine. Tu je došao nategnuto zato što... Ali dobro, on poslušao sad ovo, šta oni su mu rekli, idi i... Oni su mu rekli, idi i sad je trebalo on da ode i komentarisao je to što mu Pol ide slabo i komentarisao ovim, kao, otišao bi, ali niko ne želi posao koji može održati Twitter u životu, nema naslednika. Znači, on je rekao, prihvatit ću, ali kao, ne može da prihvati, sad je trenutno zvanično u fazi traženja budale koje će dovodi Twitter, tako je rekao. Idealan oglas za posao. Idealan oglas za posao. I sad sam ja razmišljao... Koga plat? A? Ti bi mogao, da. I ja sam onda razmišljao pre nego što je objavio to da traži čoveka. Ako baba plaće, daje keks. Ko bi mogao da vodi Twitter da može sigurno da ga održi u životu i sjetio se sa nečega što smo mi radili ovde i ispostavilo se da ta šalica koju smo napravili u stvari idealno predstavlja budućeg kandidata da bude direktor Twittera. Grčiću. U toku noći pokrenut ćemo A3 na tentu B. Veliko ložište B2 radi. Oko 17.05 popodne potpaljen je B1. E sad, ključna je stvar, znači samo da fleška sadrži sve neophodne instrukcije i sve pod kontrolom. U Grčića i Twitter ima do sve. I nema da brine za Twitter. Tako je. Inače, ja lično, stvarno, kome se sviđa neko uživa, ono pre je bilo loše, ovo sada je isto loše. Znači, ne radi se o tome da budu vaši na Twitteru ili vaši na vlasti, nego dajte da bude nešto novo. Treba ukinuti tu... Da, treba. Mene bi bilo žao da ukinuti. A što bi ti bilo žao? Da, nemam. A šta ima tačno tamo što ti se sviđa? Pa ništa, samo mi nabija nervozu. Od sad sam se toliko navikao na to nabijanje nervoze da bi mi falio. Twitter u Srbiji. Na početku te mreže mi smo se skupljali u grupicama od po 10, 20 do 50 i pravili neke okupljanja gde kao se otprilike poznajemo svi koji u Srbiji koristimo Twitter. To je bilo 2009. 10. godine, 2010. ja mislim. I mogu da kažem gde je to došlo danas do toga da meni konkretno ta aplikacija uopšte ne pokazuje ko šta piše. Znači, algoritam prepoznaje sam mene prepoznao kao ugroženu osobu, razumeš mi, uopšte mi ne izlaze ni uvrede ni ništa i nemam pojma, a ideja je bila da mogu da komuniciram lagano sa fanovima i sa ljudima koji vole da komuniciraju sa poznatima. Da se radi na tome, bit će slobode govora, vidjet ćeš uvrede, nemoj se sekiraš. Ne, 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 ovo je počelo mnogo pre nego što je... Ne, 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 ne. Ovo sad se ja žalio ovde i što mi ne izlaze. Sada će da ih oslobode, da ti se lepo vidi. Neće biti jer ja sad imam opciju da isključim komentare i što bi rekao predsednik. Sa strane. Sa strane izbjegnem to. Što bi rekao predsjednik, jao, grč, grč. Lokic, ajde sad pusti, ovdje smo ga nešto omračili, ali neko ko je bio na Twitteru, ono, a, je Trump.
Da, pa mislim, on je bio i predsednik Amerike svom vremena. I mnogo je značajniji trag ostavio na Twitteru. Na Twitteru, da, da, ali vidi. Znaš, to je ovo što on radi, ja to preporučujem ljudima kad siđu slasti, a koji kad siđu slasti neki, da ne odu tako da se bave dosta stvarima, pišu one memoare, one gluposti, nego da rade nešto stvarno ovako kreativno, kao što Donald Trump radi. Tako da možda eventualno neko, evo je. Donald Trump je napravio svoje digitalne kartice. Hello everyone, this is Donald Trump, hopefully your favorite president of all time, better than Lincoln, better than Washington, with an important announcement to make. I'm doing my first official Donald J. Trump NFT collection right here and right now. They're called Trump Digital Trading Cards. Posao dosta jednog predsednika. A za nije to idealan posao, recimo zajmao naš predsednik ako ikad... Mislim, mu dosta Bože, da nemoj, molim te da mračiš. Ne, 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 Trump prodaje ovo za 100 dolara. 100 dolara kartica. 100 dolara kartica. I nije loše. Nije loše. Kao jedan, kao penzioner, kad, jel... Da, neće valjda ko ovaj nesretnik Obama da predaje po univerzitetu. Ma jobre gluposti. Treba Boris Tadić izbaci album sa sličica. Da bude Jukio čovek, da, ne bi bilo loše. Možda mu predložimo, a? Da postane jedan od likova Magic and Gathering. Znaš šta je problem sa Borisom? On je dosta inteligentan i prilično normalan. Da. Ne znam da li će... Krajnje vreme za taj album, da. Ne znam da li će pristati na to. Može Toma Nikolić. Toma Nikolić. Toma Nikolić. Album sa Čokančićima. Znate ko bi mogao? Toma bi bio super. Sad ću da vam kažem ime, ima da se oduševite, a nije vam ni u malom mozgu. Ajde, reći. Milan Milutinović. O, eto vidiš. Bravo. Mlekce. Pa mogu bi, on je bio predsednik. Pa znam da je bio predsednik, ali... Ti si bio mali tad, ne? Da. Ali on je bio predsednik Srbije, ali tad je to bila Jugoslavija. On je bio spektakularno vreme predsednik, čovječ. Ne. On je, kažu, izgubio izbore od Šešelja, pa je Šešelj rešio da nije izgubio da bi dobio ova mesta u vladi u kojoj je ušao i Šešelj i Vučić i ovo i ono. I onda bombardovanje i sve, pa šta ćeš više od predsednika? Pa ne, neću više. Treba da izdemo sličice Vojislav Koštunica, ali se ne zna gde mogu da se kupe. Bravo! To malo misterije. I nisu samo lepljive, nego ih lepiš. I crno-bele su. I crno-bele su. I crno-bele su. I moraš oho, onaj ovako, tako je. Dobro, u svakom slučaju znam da jedan predsednik bi bio dobar i dan danas da vidimo šta bi Kennedy radio u Srbiji. Ask not what your country can do for you. Ask yourself what the fuck am I doing? E, realno, ako pogledate, kada bi se predsednici pitali ovo, situacija bi bila mnogo lakša. Lokice, lepe vesti. Lepe vesti, hoću da najavi jedna spektakularna stvar koja se dešava za 3 meseca, ali to je veliki beogradski koncert najboljeg beogradskog benda Kanda Kođe i Nebojša. I od sad možete da kupite karte, vinil ploča i karta po posebnoj ceni, malo unapred, ali... U masku, normalno. Naravno, normalno, gdje drugo, pa normalno. Što si ti smeješ? To je stvarno najbolji beogradski band. Zato što si rekao da je najbolji beogradski band. Prošli put si rekao da je najbolji beogradski band Crna lista. Samo malo, nisam, samo malo, ja ošte ne razumem. Pusti čovjeka da kaže. Zamisli da on tebi prekida tvoju lepu vest. Da, to stvarno ne bi imelo smisla. Ovo je bila i moja lepa vest. Kanda Kođe i Nebojša nastupaju 4. marta, karta i vinil zajedno po posebnoj ceni u prodaji. A i ja ću svirati. Šta ću ti, ti si predgrup? Predgrup. Stvarno? Da. Da. Pa kako? Pa spektakl. Jel da? Imaš deo prihoda od karata ili... Dobro, dobro, pusti. Ima samo deo prihoda od ploče. A, okej onda. Moja lepa vest da je pravo na pitku vodu, čistu pitku vodu, postalo ustavno pravo i da je to stvarno već, evo, druga zemlja u Evropi. Ali ne kod nas. Ali ne kod nas. Znači u Sloveniji. Slovenija je posle, mislim, Slovačke, druge zemlje u Europskoj uniji koja je uvela i promenila svoj ustav i novim ustavom proglasilo pravo na pitku vodu osnovnim ljudskim pravom. Nema privatizacije, nema prodaje svih vodnih resursa. Slovenija je prva zemlja, ili evo, među prvim zemljama koje je u Evropi shvatila to nešto što treba da se čuva. I Slovenci samo nešto, stalno nešto filozofiraju. I ja stvarno želim da čestitam Slovencima koji su uspeli da to urade i da nam, evo, kažu da su svi glasili za i niko nije bio protiv. I ja sad zamišljam, možda, nije loša ideja i možda neko može da razmisli. Ali nije upotrebljivo, nije primjenljivo kod nas. Kod nas bi, recimo, ceo Zrenjanin bio van ustava. Ne, ne zbog toga. Ne samo on, nego još i mnogi opšte. Nije samo to, mi smo prodali sve izvore koje smo imali. Mi smo ih dali, dali smo koncesiju za njihovo korištenje, ali bi onda time se to sprečilo, jer može da padne na pamet nekom
takve stvari proda. Samo tri čoveka znaju gdje su izvori vode. Voda, litijum i zlato, tu smo. Da, tu a da, tu smo, da. Pa i mi kidamo, čoveče. Bane, tvoja lepa vest. E, moja lepa vest je ovako. Mi generalno u kući ne volimo da kupujemo smrznute stvari, nego sami razlučimo pite i te stvari seljaka. Stvarno? Pa da, mislim ne razlučimo kore, nego motamo pite sami. To svi rade sami. I onda ja pre neki dan slučajno u jednom trgovinskom lancu kupim pitu s višnjama, štrudlu s višnjama u stvari. Koja je toliko bila dobra da je morala bude lepa vest. Znaš kad kupiš ali nešto... Ali nećemo naravno reći, pa neću reći lanac koji je, koji da, nego samo da vam kažem da ima da se kupu negde u gradu, ima se kupiš trudla. Samo njih trojica znaju. Samo tri čovjeka znaju. Koje, ljudi, nije kao domaća, nego kao da si otišao u štrudliju i kupio štrudlu. Tako da okrenite Baneta na 063-332-211. Stvarno lepa vest, verujte mi. Čiže tvoja lepa vest. Domaći lanac. Moja lepa vest je da sad znam formulu za obračunovanje struje u postelju. I da ima zlate. I da ima zlate. Moja lepa vest je da je moja ćerka Naca od juče na raspustu, njena sreća i moja sreća. To je njena lepa vest. To je njena lepa vest. Je, moja lepa vest je isto vezana dijelom za moju Lolu. A prva lepa vest mi je da smo savili nogu do 30 stepeni, što mi ozbiljno olakšava odlazak na ćenifu. I čini moj život onako, kako da kažem, jeli, malo opušteni. Ljudsko dostojanstvo se vrati. Da, vrati se malo ljudsko jer, dobro, nije bitno. I onda, šta mi je još omogućilo da mogu lakše da hodam sa jednom štakom umjesto sa dve i da pratim Lolu na privikavanje u vrtić, gdje je sad već dve nedelje, došli smo do toga da ona i dalje plače, ali skida jaknu, obuva pantofle, ulazi unutra, znaš, i onda se na kraju samo stegne. I ja izađem i to je to. Ali odlazi, nema ona, ne otima se, znaš, ne vuče za kragnu i tako dalje. Tako da, eto, baš mi je drago da će sada biti ova novogodišnja pauza kada će ona sve to zaboraviti. Jao, da. Jao, to je pakao. E, da vidiš, početka, da, da. Ja došao u ponedeljak, dete u agoniji, ja kažem, šta je ovo? Pa kao oni za vikend zaborave. Zaborave. Znaš, a mama nešto nije ova tri dana išla, tako da sam ja taj koji ostavlja dete drugima dok dete vrišti i plače. Ja se uvijek žacim psihološki na reč privikavanje, na nenormal, kad ti društvo uzme dete i postaje deo socijalnog, ta socijalizacija krene. Mi smo uzeli dete, vraćujemo svaki dan. Znam, ali tad više nije samo tvoje i tad počinje to privikavanje, onda me to asocirano odvikavanje. Vidi, treba samo da kažemo da je to privikavanje i za decu, ali i za roditelje, tako je. I da je meni ovo drugi put i da ne znam kako sam preživio, znaš, tako da... Nije lako. Jer ono kad imaš dvoje dece blizu, ide jedno pa drugo bam bam i čao. A ja bajao bab pa za 17 godina ponovo. I onda za 17 godina ponovo. Pa kao već. Ostanite sa nama i posle reklama zabavljamo s Ben Dane Štajduhar, bez Dane Štajduhar.
zaspao sam dovena. On treba da vozi da spava. Nije, nešto sam se rastužio. Što si se rastužio? Pa tako mi došlo. Sjetio si kad je on išao. Novu godinu, meni Deda Mraz ništa nije donao. Nisi ga? Kad sam gledao Maju i Deda Mraza u Zagrlju. Pa vidiš, izgleda sam to pogrešio. Morat ću sljedeći put da ga pustim. Odiću te ja kod pravog Deda Mraza. Mislim, on mi je predlagao da se zagrlimo, ali... Čekaj, nikad nisi sedao u krilu Deda Mraza. E, sedeo je Livio Deda Mraza. Sedeo je, ali nije dobio poklon, znaš. Moro si jednom da sedneš. E, dođi ni čokoladicu, ništa. Bananica je bila. Ni hvala ti nisi dobio. Čekaj, bananica je bila. Ali ne Štarkovo, nego one pejkače, znaš. Ona je jeftina, da, da. Znaš, kad si mali, donesu ti bananice, a nisu Štarkove, nije mršu. Ono grozno, ono jukus. Što da trošimo pare i murim fuzuma, mrš napad. Bananica na kilo, brad. Doviđenja, prijetno. Dobro, braćo i sestre, ovo su posljednji, ne, nisu posljednji. Nisu. Mi u novogodišnje noći. Mi u novogodišnje noći. Pa da, pa biće direktna konkurencija RTS u njih. Ja se unapred izvinjavam svima što ću u novogodišnje noći moći da vide. Krajnje neprimereni sadržaj. Tako da, ako ono na RTS-u za očeve i majke, ovo ovde biće za sve ostale. Za bake i deke. Za sve ostale, ajde. Pa ko se tu pronađe, to je to. Mi vas svako volimo. Nemojte pravite veliku gužu u saobraćaju, ne udirajte se laktovima u prodavnicama i nemojte trošiti poslednji dinar. Treba će vam i za Božić. Laku noć prijatelji.